Pa će vidimo ako neće napravimo neki bazen tamo. I tu taj bazen tamo, taj voda, sve što se sabira, tu se može banjamo. Pa baba se može banjati, ja. No kad hoće se banjam, jao, nemoj da praviš neke komplikacije. Da, tu bazen će napravimo i od kišnicu i od ove sve što se sabira, tu će se banjamo. Aha, da. A ako možemo i još nešto da ćemo da iskoristimo. Ono će sve zamaglimo i će dignemo zideno 3 metra 4. Da nema svetlo, da ne ulazi sunce i to. Da, ono će sve iskršimo onda, sve će isposečemo. Da, to ćemo. I ovojku desku košlju imamo, to će ovo će da iskršimo. Da iskršimo sve tu i da napravimo tu i nešto za... Pa strašno, ne znam koje da kažem. To je baba dala ideju juče. Ma kakvo bre lažeš bre ti? Kakvo lažeš ti, baba ti dala ideju da iskršiš tamo? Ma nemoj ti mene tako da mi kazuješ. Čuti bre, pričam statka telefona. Pa ne možeš da pričaš da iskršiš ti ovo što ne treba. Nemoj da ga slušaš, dace. Nemoj da slušaš, ovo je čovek diplomat. Čuti. Pa Boska vika najviše. Ona vika najviše. Prvo majka vika nekoliko malo i vika kako hoće da ona Boska tu diže dževu. Ona prva vika tu beše Živka, sigurno ko je podlagala nešto. Ej. Aha. Ja znam da treba njuma da go puštim, baš go briga njuma nego ona. Ona si vam sprovede vodu i direktno kod njuma ima napuni ovaj sobude. Ja sam ti rekao, ja ništa ne znam, to je ona se dogovara s majku. Koji se bre dogovara? Ona i majka su se dogovorila jutro s gospođi tu s kafu. Ma nemoj da... Jaoj. Čuti bre dok pričam telefonom. Ma ako pričaj što treba, a nemoj da pričaš ono što ne treba. Ti si prva bila za i zato čuti onaj dan. Za koje sam bila za? Čuti. Ma nemoj da lažeš bre! Čuti. Laže, dace, nemoj da ga slušaš. Ko je vika? Ništa ne vika. Vika tako i treba da bude. Da. Pa ona da se pita, ona bi to uradila. A znam ja to. Znam bre, ona je rasipnik. Pa i onaj majka isti djela. Da be, još pa onda je kude je WC tu i dole da iskršim, onaj drvo i ono sve. Ona je prva bila juče za doj. Sedi na stolicu tamo u dvoru i vika, a ovo treba sve da se... Što se dere tu, razumijem. Ma jao, lopov si, golem si, lopov. Ma nemoj da praviš ono što ne treba. Ona vikaše sveće zapali. Al kude? U dedinu baru, a ovde ne. Nemoj da sereš ovde na ništa. Sveće zapali vika je i ovo. Znam. I majka go još pa podržava. Jao, lopove, samo znaš da lažeš ovdeka. Dobro, tako. Jeste. Ja sam ti rekao, tu ostavljam samo jedan deo kude će bude za kišnicu i tu će se banja ona. Neće to ramuje, nego će to ramuje jedno crevo ono od ispod što izlazi i samo će se banja tu. Jao. Laže date, nemoj ništa da ga slušaš. Čuti! Mrš, nemoj da lažeš čovjeka. Čuti! Ma neću da ti čutim, bre, ti si govno za mene. Ne mogu se deremo, znači ona, brate, ripa tu nešto. Ništa to ćemo napravimo tu da od ispred direktno iskača tamo i će se moći banjati tu ispred. Da, kako da ne. Bože. A vamo će puštimo vodu na što si izbanjam pa kad prođe ti ide za šatke ono. Jao. Če čuvaj šatke, ovaj glavuran ništa ne znaje. Da. Jao, Bože. Tuš ćemo napraviti i to je. Da, pa neću ja ću ne marim, pa ću si ja otinem u moju kuću, brate. Tuš. Tuš. A na njemu ne treba tuš, ona ne ume da se banja lepo. Nego najbolje od oluci
Kad kaplja direktno da go izvedemo i tu ispod olovke. Ma neće ti da doživiš ja da sedim u dekude tebe, bre. Na leto. Ja ću otidnem u Na dedinu leto, bre, bar. na leto u bazenu. Da. A, Ja ću mu kažem, znam da nije trebala tako da vika. ja, Dobro. Hoćeš ti s njima da pričaš? ja. Hoćeš? Neću da pričam s nikoga, nema zašto. Kakvo hoćeš ti? Neće da pričate, pa ja ti lepo vikam ona kad je kriva ona. Ma, jao, jao. Ništa, ja sam mu rekao lepo, znači to je tako i mora da bude i to će tako i bude. I da ona ne sme ništa da priča i da ću ti. Jer ona samo pravi svađu. Kakvu svađu, bre? Tu i krene da se dere po dvor i krene da mulja, da vrti nešto, da gađa decu, da sve živo. Laže bre, lažu. Kako stvori lažu, Boške? Da, eto, i vika sve, svi lažu vika. Svi lažu vika, samo ne. Ajde, begaj, nemoj da lažeš. I ne ti prije. Rekao sam i vika. A ne još. Da, be, da, tako. A be, ništa, rekao sam ti će napravimo to za... Aha, za kako? Za banjanje. Ćemo turimo tu i bazenče. Da. Tako će ga napravimo. A za njuma ću mu kažem. Rekao ti Daniel, brate, da više ništa ne komentarišeš, da ćutiš. Znači to što ti znaš da se smiriš malo. Ona će zapalio, da hoće da ti zapali vika i kuća. Jao, što laže, lele. Lele, što laže. Da. Mnogo lažeš. Znaš i ko najdan ripnu, pa će Dana govorim, pa znaš ti šta je to? Jao. Znaš i šta je ona sve protiv nas? Jao. I tamo za njega vika, za njega, povećaj mu tamo. Ja vika smanji, ona vika povećaj. Ma kakvo da poveća, kakvo da smanji, bre? Da znaš i šta je? Cirkus. Pa cirkus si ti si lopovi lažu. Ne si treba da otiđeš. Znači ona je kriva za sve. Treba ja si se čekaš još malo. Da? Sad ne znam kako je to vidiš. Dobro, tako. Ajde pa će vidimo, hoće se čujemo. Ona je bila najviše za to. Jao, lažove, Sad ću vidjeti lopove. samo o čemu se radi tu. Abe, ja ću mu kažem, a ona kako hoće. Da. Važi. Ajde, čao. Kude butaš tamo, donesi ovamo, postavi kude se ostavlja. Nemoj ti mene da mi pričaš kude ja trebam da ostavim i koje ja trebam da ostavim. Ma nemoj da ti tako radiš. Ti naopako radiš, miruj sedi na dole. Hoćeš ovdje da naređuješ. Ne možeš ti da naređuješ ovdje u moju kuću. Ma ako je tvoja kuća, poserem ti se na njuma. Da. Ovo je moja kuća. Pa što ako je tvoja kuća? I ja ću da je prodam. Prodaj si ti tvoju kuću. A prodat ću i tvoju. Neće da ulegneš ti u moju kuću da prodavaš. Ne. Neće da doživiš. Ti će ti to jedno da. Neće. Našla si ovdje pa mi došla tu i naređuješ. A šta si ti ovdje? Pa šta sam, pa sve sam. Ma kako bre, šta sam ja? Šta si ti meni ovdje, šta? Baba! I ne možeš ti mene kao baba da naređuješ. Jeste. Da ima tebe da naređuješ. Nema ti mene ništa. Ne možeš ti da se dereš kudeće koje budu u dvoru. Ništa ovdje, nema u dvoru, kako će ti bude u dvoru. Ja ako hoću tu ću turim šatke da se banjam. Pa neka ti se banja ogoli. I ima praci da dovedem i s njima da se banjam. Pa ti ako hoćeš, banje se iznad prata i iznad šatke. I ti imaš s mene da ideš tamo. Hoću, kako da ne, ja ću te tebe slušam. Ima da me slušaš. Ti si govno za mene. Ima da me slušaš. Neću da te slušam, ić. Jer ja sam ti za tebe Ma šta sve si i ti? sva. Ti si za mene nula. A ti si za mene nula. Ti si za Ti mene. ne znaš šta sam ja, na šta sam ja sve spreman. Ti ne znaš. Pa ne znam na koje si spreman. Ti sve hoćeš da prodaš, da nemaš ništa. Pa tvoje. Ali neće Ti si sve prodala. Ništa nisam ja prodala, ništa. Ti će mi pričaš nešto. Ti će mi pričaš. More dete. Šta ti znaš u ovom životu? Pa znam. Šta ti znaš? Znam. Ne znaš kafu da skuvaš. Pa ne znam kako da ne. Samo nešto se vrtiš tu po cijel dan.
Ništa ne radite po ceo dan. Šinite se. Hoću da robotim. Pa hoćeš, šta ćeš? Šta ćeš? Jebala ti penziju. Pa penzija, pa to je što je penzija, ja hoću. Ma neću 2 šolje što ti ja... Hoćeš i ove da ih iskršim? Ej, Hoćeš ih? pa boli me kora da ih iskršiš, ti si ih kupija. Krene mi tvoje da iskršim. Mene ti iskršiš moju dedinu baš. Da. A samo možeš tvoje da iskršiš, a moje ne možeš ništa. Tišina bre. Ma nema tišina, ja kad ti kažem to je. Što ti kažem, to je za mene. Hoćeš i sad idem da donesem tamjan da te prikadim ovdje. Sad će, doneseš ti tamnjan. Sve ću donesem tamjan. Ja mislim... Sve ću donesem da te prekadim ovdje, da izbacim đavole iz tebe. More bega, ja nemam đavole. Sad ću donesem da vidiš. Kako da... Moram da idem po tamjan i ovo. Sve ću idem gore. Sad će ti ga izadeš Briket i tamjan. I ja ću da dođem ovdje da prekadim. Ma šta će da kadiš, bre, sam... Ovdje ima da prekadim. Sa zbriketi i sa tamjan, da isteram svi đavoli iz tebe. Ma bege, bre, tako. Sad ću donesem. Sad će doneseš kako da ne. Sad ću donesem tamjan i briket. Sad će vidiš. Idem sad oba. Da. Ja ću da prekadim. Moram da te spasim, babo. More bege, bre, ti će mene spasiš. Ti si lopov nad lopovi. Sad će vidiš. Ti si lopov nad lopovi, ne možeš ti mene ništa. Ima ušli su neki đavoli u tebe. Da, ušli su. U tebe su ušli neki đavoli, ja tije đavoli moram da isteram. Ma nećeš. Sad ću ja, čas. Ću ti prekadim sa tamjan. Ma nemoj, bre, da kadiš sobu, bre, šta će ti tamjan, bre? Ma da li si ti svesan, Željko? Da li imaš mozak malko? Da bi ti sve đavoli izašli. Ma nemam ja đavoli, ja ne sam... Imaš. Ne. Sve ću ja toj čas da rešim. Ma ja ti kazujem, nemoj da te utepam. Da manem nešto da te utepam na mesto. Sad će vidiš. Ja mislim... Prvo da sipem jednu kapicu. Za mene. Pa za tebe. Lele, ja sam pila sa Živku. Popij još jednu. Lele, 3 kafe iza stopci. Lele, Radiš da ti neće bude. Pritisak će povećaš. Bože čuvaj. Evo za tebe. Drži. Dobro, daj. Evo. Ova je za mene. Sad čekaj me, će snijem. Nemoj da ideš, ću te utepam kad ti kažem. Nemoj da donosiš tamnjan. Sad ću ti kažem. Donesem tamjan i kašiku. Ja ti kažem da ću ti se posremi na tamnjan i na glavu. Ovo je ti drži se. Sad ću donesem. Nemoj da se praviš budala. Ide tamjan. Ja ti kažem, ej. Ide. Ja ti kažem da budeš ti malo pametniji. Svetlo. Ti ko da ne vidiš. Pa ne vidim. Koje prenosiš? Koje prenosiš? No da li si ti pametan? Gledaj se babo ovaj. Ma šta radiš? Uzmiš ovo jedno crno. Gle, sad ćeš ti pokažem. Ovoj uzmiš ovako, to ti je za ovo. Sad ću ti ja pokažem tebe. Pošto ti ovo ne znaš ko je. Oho. Uručo. Gledaj sam. Ovo je crno. Znaš i ko ti je? Kako je? Češ. Turiš ovdje, Ma poraboti, Željko. I gledaj sad kad skrene da pali. Gledaj. Čekaj bre, Željko, šta radiš? Sad će više. Gledaj. Ma ko raboti, Željko? A sad će više. Osjećaš se. Begaj tamo. Begaj, ja ništa ne osjećam, begaj. Sad ovo je za prekađivanje, tamjan i ovaj. Begaj bre tamo bre. Daj da se prekadi malo ovdje da se zlegnu đavoli za ovu kuću i za ovu sobu. Bre, begaj Iz tamo. tebe da izlegnu đavoli. Ma begaj. Begaj tamo. Mora dobro da te prekadimo. Ma begaj tamo bre, a ne sam umrela da me kadiš. Pa ne, nego ovo je da izađu uopšte. Osjećaš li miris? Ne, nikakav. Aj, pomiriši malo. Begaj! Pomiriši. Begaj.
Begaj tamo, ja mnogo mrzim tamnjan. Što? Pa takoj. Ja mrzim tamnjan. Samo veštice mrze tamnjan. Ma mrzim A tamnjan. gdje da šta mi- miriše? Begaj, kude miriše? Mirišeš na... Jel ti kad umreš ti neće osjećaš miris? Begaj tamo. Pomiriš. Ma begaj bre. Ne pipaj gruđo. Željko, Ej, ma da te čuješ li prekanimo bre? Da nemaš đavoli u Ma tebe. begaj tamo, šta ću te... Čekaj, polako, bez vređanja. Ovo je samo da nemaš đavoli u tebe. Ma kakvi đavoli, begaj tamo. Pa ti imaš đavoli, brate. Imam Ja đavoli. ću ti sad izbacim iz tebe. Begaj tamo, nemoj. Drži ovako. Begaj, neću da držim ništa, begaj tamo, vrli uspored. Ovim prekađujemo da izađu svi đavoli ovdje iz sobu. Bože, Da Bože. pobegnu i bube i mačke i sve. Bože. Ti vikaj Bože, Šta? ja ću ti prekađujem. Šta dožive ja, Željko, begaj tamo, budalo jedna. Ej, bez batrgljanja. Begaj. Sad ću ga stavimo ovako ovdje da miriše. Jao. Da puni miris. Ma kakav miris bre. Bože, Bežite đavoli od ovdje iz babu. Bežite đavoli od ovdje iz babu. Strašno. Bežite iz babu. Ovo je strašno, jao. Jesi bolje, babo? Da se osjećaš sad malo bolje. Ma ništa to ne valja bre, Sad Željko. uzmimo, hoj drži ga ti u... Begaj. Drži, Daj mi ga. drži, a stani, moraš jedan krug da prekadiš i ti. Što ne smiješ da si igraš? Daj mi ti mene da ga diznem ja onamo u šport. Ne smiješ da ga bacaš. Zašto ne sme? Ne smiješ da ga bacaš, ne. Ti si šaša ovdje. Vidiš kako lepo miriška. More, begaj bre tamo. Mhm. Kakvo lepo miriše to. Poljem se širi, miris tamjana. Begaj bre! Aj, legni. Legni, babo, da vidim kako ti izgleda. Čuješ, legni. Što dožive. Aj, legni ti kao. Što dožive, jao. Ovoj ga nema nigde. Ovo što dožive. Ovo ga nema sad si bolje, nigde. tako je. Gle, sad se osjećaš mnogo bolje, babo. Ovoj ga nema nigde što dožive, ja. Ništa